pravi komplement. Ja, ne mogu. Sali se. Pa, da, dobro, naravno. Ali šta, šta je pitanje? Pa je to prija ili stvara pritisak? Ne, ne, prija stvara pritisak. Kako na to prosto reagujete? Prija? Ma nije, ja se prija. Mi se sjeti nešto neka lepa nus pojava. To je to spada one paketa lepe za nus pojava. Mislim, ovo je mnogo lepe paketa, ne, ne toliko lepe. Pojava, ali ovo je lepo prija, naravno. Šta je to što nije lepo? Pa ne znam da li sam lepo. Ne bi sebi da hvala. Ani ba. Meni ne bi sam. Pa ne, inače sada krenem da vratim. Dobro, ljudi vas provociraju za zveze, mislim, šta se na tome priča? Potpuno, to se tome priča, pažno se da ne ste sada na tome priča. Nek mislim što je pravo se. Šta se sada, šta bi? Pa ne, nego prosto da, ako su ljudi stekli možda neki utisak, da li, da li vi mislite možda da ste nečim odali? Koji utisak, koji ste konkretni? Ja ga nemam. Pa ne, a koji utisak su možda ljudi? Ne znam, ne znam, ja vas pitam. Da li možda... Vi mene pitate da li... koji ja mislim da su ljudi s takvi utisak. Da, da li možda postoji nešto što bi ih navjelo da tako razmišljaju? To su da. Vi isto to mene pitate. Pa ne znam. Ne, ja samo konstatujem ono što je napisano. Prosto kako se... Šta vi mislite? Za čega je uopšte to... neko imao osnovu da tako nešto radi? Zašto su ne znam? Što ću rekli na tako izgledu? Evo ja sam se bavim. Svakim ko ima pristup koji ste.